Jovan Sterija Popović, Beograd nekad i sad. Lica: Neša trgovac u Beogradu, Ljuba njegova kći, Stanija Nešina mati, Velimir njegov sin, Milan činovnik, Pijada, Vučko ćirica. Dejstvo prvo. Lepo nameštena soba, o zidu visi jedan sat, jedno portre i različne figure iz drevne mitologije. U kraju stoji fortepijano, a u pročelju kanape, više njega veliko ogledalo, a pred njim astal i naokolo solice. Prvi deo. Vučko stupi. Ja, Vučko trči tamo, Vučko peri sudove, Vučko da jednu vatru, Vučko peci jednu kafu, Vučko nosi ovo pismo, zovi Šnajdera, idi u dućan, sve Vučko, a da se odmori, nema. Uzme gazdin čibuk i puni lulu. Pravo ima Ilija što je postao pandur. Bar puši rahat, a ne Vučko, Vučko, da nema mira. Međutim je zapalio lulu, povukao dva dima, pa onda ostavi, uzme jedan ćilim, prostre i izvali se pušeći. Oh, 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 prava boša, dobro ti žive gospoda. Kako dođe mesec, uzme svoje pare, pa mir. Ja da sam išao u školu, kako su me zvali, eto, Vučko gospodin. A ćirica, rđava posla. Izvadi jednu knjigu iz nedara. Valja da se uči. Počne čitati. Drugi deo. Ljuba dolazi, pređašnji. Ljuba, ne videći Vučka, skine šešir i metne ga nastal. No, baš mi u nevreme dolazi, niti mogu ići u vizite, niti se s Milanom razgovarati. I moj baba nije imao drugog posla nego da je dovodi. Vučko, koji jednako čita. Ja. Ljuba okrene se. A šta ti tu radiš? Vučko. Čitam. Ljuba. Šta si uzeo taj čibuk? Vučko. Pa čibuk je naš. Ljuba. Nije li te psovao i juče za to, pa još prostro ćilim na sred sobe? Vučko. Ja čistim. Ljuba. Ti znaš da ja ne trpim to po sobi. Vučko. A što, kad je lepše nego ono švapsko? Pokazuje na kanape. Ljuba. To se tebe ne tiče ništa, nego ustaj i te nosi odatle. Vučko. Ja, ustaj, sve ustaj, a kad će biti, sedi. Ljuba. Ti da nisi ćirica, div se kad ti kažem, eto babe, pa da prevatiš haljine majkine. Vučko. Hoće da dođe? Ljuba. O da, no, nego odlazi. Vučko. Pusti jedan jak dim, potom ustane, ostavi čibuk u kraj, pa digne ćilim i odlazi. Ljuba. Prepravi belu kafu za majku, zašto kaže da je gladna. Pravo ima kona što drži sluškinju, bar može koju modu od nje naučiti, a ćirice tako su bezobrazni da ne možeš s njima ni progovoriti. U vraga, eto je već. Treći deo. Neša, Stanija, pređašnja. Neša. Evo majka, ovde ja sedim. Stanija. Priđe k portretu pa se prekrsti. Pomozi Bože, daj svako dobro i sreću. Ljuba. Hi, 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 hi. Stanija. A što se ti smeješ, što se ja molim Bogu? Ljuba. Kakva je ikona? Stanija. A što? Ljuba. To je portret Velimirov. Stanija. Nisam još videla sveca Velimira. Ljuba. Hi, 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 hi. Stanija. Ama što se smeješ? Neša. Meni je majka. To je Velimir, naš sin. On se dao izmolovati. Stanija gleda u portret. Lep dečko. A gde vam je ikona? Ljuba. Ikone nemamo. Neša. Tamo u drugoj sobi. Stanija. Kako se sve izmeni ovde u Beogradu, otkad nisam bila. Neša. Ima 28 godina. Stanija. Prošlo od Đuđevdne. Neša. E šta ćeš? Stanija. Iza varoš kapije beše neko đubre i groblje, a sad...
Neša, sad su najlepše kuće, tako se svet menja, nego majka, meni valja ići u dućan, ostani ti s Ljubom. Stanija, idi, idi, da se ne gradi šteta. Neša odlazi. Stanija, a gde su moje haljine? Ljuba, odneće Ćirica u sobu, ne brini se, majka. Stanija gleda po sobi. O, vala Bogu, kako je namešteno. A gde su prostirke? Ljuba, sad se prostirke ne meću. Stanija, pa kako šarapama? Ljuba, sad se više u čarapama ne ide. Stanija vrti glavom. Ko bi ti najpre smeo ući s papučama? Sedne na kanape, pa džipi. Kuku, šta je ovo? Ljuba, šta, majka? Stanija, što me nešto iz minderluka udari? Ljuba smeje se. To je kanape na federima. Stanija, pa što bije? Ljuba, ne bije ništa, nego se slegne da se bolje sedi. Eto ovako, sedne. Da vidiš kako je dobro. Hodi samo. Stanija sedne, kao u rupi. Kad Ljuba ustane, ona se opet trgne. Aratosti takvog sedenja, ustane. Ja ne mogu tu. Ljuba, a ti sedi na stolicu. Otvori vrata i viče. Vučko, donesi kafu za majku. Stanija, koja je sedela. Pa kako da sedim? Ljuba, pa tako. Stanija, da mi vise noge. Ljuba, lepše je tako nego da se čovjek zgrči. Stanija trese glavom. Ne dopada mi se ništa ovaj jadet. Prostirke lepo, pa sediš kako ti je ćef. Deo šest. Milan s naočarima pređašnji. Milan, sluga sam ponizan. Ljuba, službenica. Milan, kako ste? Ljuba, blagodarim na pitanju. Kako ste vi? Milan, blagodarim. Malo sam se zadocnio danas. Ljuba, ništa danas i tako nećemo moći učiti. Pokazuje Staniju. Moja baba. Milan, pokloni se. Drago mi je. Ljuba, majka, ovo je moj instruktor. Stanija, a šta je on? Ljuba, činovnik ovde, bio je zajedno s Velimirom u Parizu. Stanija, da Bog živi, vidi se, dobar dečko. Škoda što je slep. Ljuba, kako slep? Stanija, ta eto mora tako mlada nosi naočari. Milanu, pa kako ste? Milan, hvala Bogu kako ste vi. Stanija, hvala Bogu kako ste vi. Milan, hvala Bogu, počivka. Stanija, i još kako ste? Milan, hvala Bogu. Ljuba, onu figuru još nisam naučila. Milan, malo je teška, to je istina, ali je vrlo lepa. Ljuba, da vidite samo. Počne po sobi praviti figure iz kadrila. Milan, pa dobro je, samo dok se malo oslobodite. Ljuba podskakuje. Jedva čekam bal. Nego znate li šta, posle podne da se skupimo, ja, Mara i Leposava, pa dođite i vi s društvom da probamo. Milan, iz drage volje. Ljuba, za danas neka ostane pisanje. Milan, kako je vaša volja? I tako je skupština u čitalištu. Ljuba, pa nemojte mene radi da propustite. Milan, dakle, posle podne gledat ću da se skupimo. Ljuba, drago će mi biti. Milan, ja se preporučujem. Ljuba, službenica. Milan, zbogom, majka. Stanija, zbogom pošao. Milan odlazi. Stanija, Boga ti Ljubo, što je tebi? Ljuba, šta, majka? Stanija, što skačeš po sobi pred tuđim čovekom? Ljuba, pa to je igra. Stanija, kakva igra? Napala si pred tuđim čovekom, pa trčiš kada si poludela. Što će reći čovek? To je moja ćerko bezobrazno. Ne valja ti posao ništa. Još ga hvataš za ruku. Je li vam što god rod? Ljuba, nije. Stanija, pa koja devojka hvata stranog momka za ruku? Ljuba, u igri. Stanija, makar i u igri. Svaka čestita devojka, svako pošteno momče opaše se maramom. No, to bi lepo bilo kad bi u valceru opasivali se maramom. Stanija, pa onda znaš, devojka kad igra valja da se stidi, da gleda u zemlju, a ne da hvata momke za ruku. Ljuba, znaš šta je, majka? Da te vodim jedan put na bal. Stanija, šta je to na bal? Ljuba,
Tako skupe se i muški i ženski, pa igraju po celu noć. Stanija, i devojke idu noću. To ne valja, čerko. Ljuba, e, ne idu same, nego s materom ili s rodom. Stanija, ja velim, bolje bi bilo da i one ostanu kod kuće, pa da lepo spavaju. Ljuba, ali samo da vidiš, majka, dopašće ti se. Stanija, a što imam da vidim? Ako su sve takve, to je kraj sveta. Ljuba, e, druge još više rade, osobito one koji su bile u Pančevu, u Zemunu, u Pešti ili u Beču na vospitaniju. Da se čudiš, majka, kako su slobodne. Stanija, kuće veće slobode nego kad devojka uhvati momka za ruku i sa njim se vitla po kući. Ljuba, a kad ga rukom uhvati ispod pazuva i s njim ide u šetnju? Stanija, što, što? Ljuba, to je kad nećeš da te vodim na bal, da sve vidiš. Stanija, što da vidim, što da vidim, bez obrazluk? Što, no, pripovedaše stari da je jedna varoš propala u zemlju za bezobrazluk i Beograd će propasti. Ljuba smeje se. Što devojke vode muškarce pod ruku? Stanija, jes, zato. Bog se mora rasrditi na taj svet. Ljuba, a kad se momak i devojka zagrli? Stanija, grle se koji su nevaljali. Zato takva devojka ne smije ni na svet da izađe, da je ne pljuju. Ljuba, a ovde svet gleda da ne pljuje, nego još hvali. Stanija, proći se šegačine čerko, videla si mene staru pa teraš sprdnju, to je sramota. Ljuba, ne šalim se, majka, boga mi, nego se taka igra valcer. Eto ovako, digne je pa joj pokaže. Stanija, i to jedno muško i jedno žensko. Ljuba, jeste. Stanija, a šta vele majke i očevi? Ljuba, kažem ti ništa, nego su još neveseli ako im neće niko da uzme ćer da igra. Stanija sedne opet. Ej, Beograde, Beograde, ušto te hvališe. Nisi više Beograd, nego Crnograd. Ljuba, pa da vidiš kad stane muzika i svi se uhvate pod ruku. Stanija, ne govori više, kumim te, Bogom živim. Nemoj da ti umrem od čuda. Ljuba, ala si prosta, majka. Stanija, sad je prosta što mrzim bez obrazluk, a ti nisi što hvataš momka za ruku. Zašto da ga hvataš za ruku? Šta je on tebi? Ljuba smeši se. On je moj švaler. Stanija, šta je to? Ljuba, ljubovnik. Stanija razgorači oči. Šta reče crna ćerko? Ljuba, pa kažem ti, ljubovnik. Stanija, koja poštena devojka ima ljubovnika? Kuku nešto da od Boga nađeš. Ljuba, čuti, majka, to nije ništa zlo, to je moda. Stanija, kakva je to bezobraznica moda, što kvari svet, ama je li Neša slep, vidi li on sve? Ljuba, ta kažem ti, to je običaj, hodi da vidiš kako se tamo dvoje po Kalimegdanu šetaju. Stanija ustane pa gleda. Kuku, za moje vreme iđaše muž napred, a žena za njim polako. Ljuba, ono nisu muž i žena, nego jedno je momak, a drugo devojka. Stanija, pa devojka vodi ga pod ruku. Gle kako je bezobrazna, kako razmeće rukama, kako mu govori. Još je on bolji, ide krotko, ona se razvilila. Ljuba, pa ona i treba da je slobodnija, zašto je žensko? Stanija obaze se pa je meri. To veliš, a ono je zlo, kad devojka sagne glavu i kad dođe muško, ona ga poljubi u ruku. Ljuba, sad muški ljube u ruku devojke i žene. Stanija, istinu li govoriš? Ljuba, boga mi, majka. Stanija, ej, Beograde, kako li pocrni, zapeva. Kuku stano, kukavica, kuku stano, nesrećnica, što si stano dočekala, te da pokor stano gledaš. Međutim, je opet sela. Ljuba, nemoj, majka, nemoj, tu nisam ni ja kriva ni ti, nego sad je tako ušlo u običaj. Stanija, ta to je moja ćerko, kako dođe Neša, taki da mi traži kola, neću da umrem u ovom bilajetu. Čuje se tutanje od karuca. Što se dotrese kuća? Ljuba, karuce, majka, prolaze. Stanija, šta je to karuce? Ljuba, kola lepa od kože. Stanija, pa što tako trče?
Ljuba, tako se ide na karucama. Stanija, da ti se istrese duša? Ljuba, e tu se nimalo ne trucka, nego se voziš kao u kolevki. Stanija, ja znam lepo dva vočića, pa sedneš kako ti je volja. Ljuba, e sad se više niko na volovima ne vozi, to bi i sramota bilo. Stanija, sve u vas sramota, nego ćerko, osuše mi se usta od muke, daj mi neko slatko. Ljuba, čekaj majka da ti dam nešto što nisi nikada jela. Vučko! Deo 7. Vučko pređašnje. Vučko, evo! Ljuba, da doneseš geflorenc. Vučko, Ljuba, šta je hm? Vučko, da se troše pare. Ljuba, to tvoja briga nije, idi kad ti kažem. Vučko, lepo, lepo, odlazi. Stanija, dobro se momče vidi. Ljuba, dobro vraga, ne mogu da nađem kakvu devojku pa bi ga oterala, nema ko ni da me očešlja. Stanija, ama ćerko, baš ti ružno stoji ta kosa, zašto se ne očešljaš ljudski? Ljuba gleda se na ogledalu, kuće lepše nego ovako. Stanija, ama zašto je ne turiš na jednu stranu? Ljuba, neka majka, kad sve nose ovako, mogu i ja. Deo 8. Pijada u šeširu. Kad govori sve Maja glavom, afektira u izgovoru, a ž izgovara kao deblje z, š kao podmuklo s, č kao c i tako dalje, pređašnje. Pijada. Dobro jutro, Ljubo. Cula sam da si dosla, je li ovo majka? Drago mi je, kako vam se dopada u Beogradu? Stanija, kako kome je meni Bog mrđavo? Ljuba, sedi pijada. Pijada skine šešir, metne ga na krevet, potom sedne na kanape i produži Staniji. Znate, dok se čovjek ne navikne, ja kad sam prvi put došla u Beograd, tako mi se učinio ruzan, ne mogu vam iskazati, a sad mi je sasvim običan postao i cini mi se bilo bi mi zao kad bi opet odavde otisla. Stanija, mene Beograd nije ružan, nego adet u njega, adet. Pijada, imate pravo, treba još mnogo da se popravi. To svaki stran primeti kad dođe na bal, ali će biti, svaki dan je bolje i bolje. Ljuba, mojoj majki ne dopada se ni ova moda, nego hoće po starom. Pijada, e, moli vas, svaka moda dolazi iz Pariza i iz Beca, a tu je najbece vospitanije. Kod nas svaki snajder drzi novine sa žurnalima i kad odsuda pravim haljinu, imam sta birati. Stanija, a odakle si ti, ćerko? Pijada, ja sam se rodila u Pancevu, moja tetka nikako me nije dala mira nego da dođem ovamo. Stanija, lepo devojče, škoda što ti je pokvaren jezik. Pijada, kako pokvaren? Stanija, tako govoriš ocu, necu, čovek. Pijada, tako sam se naučila iz malena, znate, bila sam vrlo razmazena. Posle kad sam porasla, svi mi kazu da mi lepo stoji. Stanija, kako može lepo da stoji što je ružno? Ljuba, prođi se majka, bogati, ti misliš svakoga možeš da karaš kao mene. Pijada, e, zasto, nije zlo kad stariji malo i psuju. Ljuba, šta ćeš posle podne, pijada? Pijada, zato sam i dosla, da idemo u Topsider. Biće lepo društvo. Ljuba, a ja sam opet poručila da se skupimo i da probamo franse. Vrag da ga zna što mi ova igra tako teško ide. Hoćeš i ti doći? Pijada, vidicu, ako ne odem u Topsider, ko će biti od muski? Ljuba, bit će naš Velimir, gospodin Milan i mnogi od pisarskog reda. Pijada, e, docicu, kad je tako lepo društvo. Osobito mi je milo kako Velimir ume da pravi kur. Ljuba, e, more Pariz, nije šala. Deo 9. Vučko pređašnje. Vučko. Eve Frorners. Ljuba, uzme služavnik. Donesi jedan i za frajlu pijadu. Pijada, nemoj Ljubo, blagodarim. Ljuba, zašto? Pijada, ne mogu, Boga mi, ocu da idem. Ljuba, ta još je rano. Pijada, cekat će me tetka. Vučko,
Pa, da donesem, da ne donesem. Pijada, nemoj, Vucko, nemoj. Ljuba, pa ostavi kad neće. Vučko, sa zdravlje, odlazi. Ljuba, evo majka, nego čuvaj da se ne opečeš, namiguje na pijadu. Stanija uzme kašikom, duva, no kad metne u usta, džipi i uhvati se rukom. Ljuba, šta je majka, šta ti je? Stanija, ej crna ćerko, što me ubi? Ljuba, ali šta je? Stanija, opekok se. Ljuba smeje se, ta to nije vrelo majka, nego je od leda. Stanija, aratosti Beograda i kad dojdu ovamo. Ljuba, ne boj se majka, to je vrlo dobro, uzmi samo. Stanija, neka jede ko hoće, ja ću da idem kad me tako mučiš. Pijada, to je najlepše sto. Stanija, kad je najlepše ti jedi. Ljuba, ej majka, la si prosta. Stanija, neka volim ovako prosta nego da pečem jezik. Ljuba, hoćeš li slatko? Stanija, prođi me se, neću ništa, kako sam se uplašila. Ljuba, ama što se plašiš? Stanija, što se plašim, što ne valja, ej kuku, da sam kod kuće. Pijada, čekajte samo dok se nausite, pa ćete videti kako će vam se dopasti. Ljuba, moja majka što god nije videla, kaže da ne valja. Pijada, e, to bi mi zlo prosli sa žurnalima, da vidi s Ljubo kakav je sesir dobila draga iz Beca, divota, ali što je cvet, vidice se, svakom se mora dopasti. Ljuba, ja sam molila moga babu da mi naruči jedan, pa kaže dobar je i onaj stariji. Čisto me sramota već da u njemu idem. Pijada, pa tvoj nije ruzan. Ljuba, već skoro izišao iz mode. Pijada, podaj ga, masan modi, tako sam i ja s mojim ucinila, pa mi je lepo opravila, jeli? Ljuba, vrlo lepo. Pijada ustane, dakle posle podne zacelo. Ljuba, a kud hitaš? Pijada, da skoro se podne, da me ne čekaju kod kuce, meće šešir na glavu. Ljuba, baš ti je lepo opravila. Pijada, što radi ova masan moda, to je čudo. Bila je 6 godina u Becu. Ovaj cvet malo mi se ne dopada, ali ne mogu bolji da nadzem. Sad zbogom, poljubi se s Ljubom. Ljuba, zbogom. Pijada, stani, službenica ponizna. Stanija ne odgovori ništa i pijada lagano ljubi. Tvoja se majka nesto srdi na mene. Ljuba, e što se ima srditi? Majka kaže ti pijada zbogom. Stanija, zbogom ćerko, ja bog me ne čujem dobro. Ljuba pijadi, vidiš da se ne srdi, odlaze. Stanija sama krsti se. Budi bog s nama, u Beogradu nije čisto. Kakav je ovo pokor, o gospode Bože blagi. Opet se krsti. Ljuba, vraćajući se, šta je majka, što se krstiš? Stanija, kaži mi ćerko, tako ti Boga, kakvo je to devojče? Ljuba, tu je do nas u komšiluku, sedi kod tetke koja je ovde udata. Stanija, pa kako se s njome mešaš kad nije čitava? Ljuba, kako ne bi bila čitava? Stanija, ama što čini sve glavom, podražava joj kad govori. Ljuba, tako je to majka u sadašnjem svetu. Stanija, pa onda kako govori, Bog s nama, tako ni Turci ne govore. Ljuba, e majka, to nije zabadava, ona hoće da je nevina, nežna, vidiš kako je mala i sitna, pa joj takav i razgovor. I ja sam počela tako govoriti, ali me baba ispsovao za to. Stanija, da te je bio, a ne samo psovo, kako bi se ti zdrava čitava gradila luda. Po Bogu, imaš li pamet? Ej, Beograde, hoćeš da pocrniš, kakve si i gadije ulegoše u tebe? Opet udara sad. Koliko to izbi? Ljuba, 12, majka. Stanja, kako 12? Zar do akšama da ima 12 sati? Ljuba, e, sad se više ne broji po turski. Stanja, da kako? Ljuba, po njemački. Po nemački. Stanja, po nemački. Nema će Beogradu da dođe glave. Kako može da ne bude o akšamu 12 sati? Ljuba, kod nas je 12 sati kad je podne i ponoć. Stanija, kuku, ponoć će i biti kad se tako čini. Ja ti kažem, ćerko, obrnu se svet naopako. Sad vreme dođe što pevaše ljudi za zemlju Indiju.
kadno zemlja ispuca od suše, u nju živi popadoše ljudi i Bog pusti tešku bolezanju, te pomori i staro i mlado. Ljuba, idi, majko bogati, sad će sve da propadne što ti nisi videla ovaj običaj. Kao ono je bolje bilo kad devojka viri kroz kapičik kad prolaze momci. Stanija, viri je kako, a neće da strelja čoveka u oči ka neka zmija. Deo 10. Velimir s bradom i uniformi pređašnje. Ljuba, evo i Velimira, gle, dođe majka. Velimir načini poklon sa strane, drago mi je, skine savlju. Na, bogati ovo. Da, Ljubi posle otide ka stalu, sedne i počne čelo i kosu trti. Ah, Bože moj, Bože moj. Stanija Ljubi, pa ko beša to momče? Ljuba, kažem ti, naš Velimir. Stanija, zar nešto ne može? Ustane, Velimire majki, što ti je? Velimir, nije mi ništa. Ljuba, tako on ima narav. Stanija, ama ja vidoh o tojič gde se on iskrivi, mal ne pade. Ljuba, kad je to bilo? Stanija, kad mi ono progovori. Velimir smešeći se tre čelo. Ja, ja. Ljuba, e, to se on tebi poklonio. Stanija, kakav je to poklon na ero, ko se klanja ramenima? Velimir Ljubi, je li poslao Milan novine? Ljuba, nešto je donao momak da vidim je li to. Damu Sormana, žurijale de deba. Velimir, to je. Podboči se i počne čitati. Stanija dugo ga gleda, pa onda Ljubi. Hajde kod Neše. Ljuba, sad će on doći. Stanija, jok, jok, hajde da mi traži kola da idem. Ljuba, a što majka? Stanija žalostivo. Da idem, da idem. Ljuba, šta ti se opet ne dopada? Stanija, dopada mi se, nego da idem dok me ne oteraše. Ljuba, ko će tebe terati? Stanija, ja dojdo da vednem Nešu i njegovu decuk, pa što najdo? Njegov sin meni u ruku ne poljubi, pa neće sa mnom ni da govori. Velimir smeši se. E, majko, ne sredim se ja ništa, takva je moja narav, oprosti. Stanija, ama što pusti tu bradu, kumnite s Bogom, nisi čivutin, gde si ti video čoveka s bradom? Velimir izvali se na stolicu. Tako nose Francuzi. Stanija, Francuzi i Francuzi dojdoše Beogradu na vrat. Kuku, ko će ga još pokvariti? Velimir, a koji je narod prosvešeniji od francuskog? Ljuba, zašto ne pripovedaš to majki kako se živi u Parizu? Dela vereti, uzme mu novine iz ruke i metne nastal. Pripovedaj što? Velimir, šta ću da joj pripovedam? Ljuba, dea, dela. Vidiš da se srdi, hoće da ide kući. Sedi, majka, da čuješ kako je lepo. Stanija seda. Što da čujem kad unuk neće babu ni u ruku da poljubi? Velimir, u Parizu se rod ne ljubi u ruku. Stanija, ete, ne li ja rekoh da je zemlja Indija? Ne poštuje mlađi starijega. Ljuba, ali zato svaki čovjek ljubi drugu žensku ruku, jeli? Velimir, to se razumeva. Stanija, i mladu? Velimir, makar da je jedna devojka. Stanija, kuku, a kad se trevite je on stariji? Velimir, sed čovjek drži za čest žensku od 15 godina u ruku poljubiti. Stanija trese glavom, kraj sveta. Ljuba, kad večerate u Parizu, Velimire? Velimir, ti znaš, u 11 sati. Ljuba, vidiš majka, to je 5 sati posle akšama. Stanija, kuku, a kad spavate? Velimir, velika gospoda i do podne. Stanija, do podne? I vi ne vidite kad se sunce rodi? Velimir, kad bi hteli gledati, opet se ne vidi od visokih kuća. Ljuba, od koliko bojeva ima kuća? Velimir, te, ima od 6, 7, a i od 12. Stanija, kolud gradi takve pustoljače? Velimir, u jednoj takvoj kući ima više ljudi nego u našem djekovem selu. Stanija, takva je velika rodbina. Velimir, nije, nego se daju pod kiriju. Stanija, i tuđi ljudi skupe se u jednu gomilu. Velimir, zašto ne?
Gde sam ja sedeo, bilo je ljudi koje nisam ni poznavao. Stanija, pa ko ti čisti sobu kad nemaš svoga? Ljuba, devojka. Stanija, Ljubi, što ti znaš kad nisi tamo bila? Velimir, devojka, devojka. Stanija, kuku, devojka ulazi momku u sobu. Velimir, zašto ne, za plaću? Stanija, pravo velim ja, kraj sveta. Jedete ka nečoveci, spavate ka nečoveci, živite ka nečoveci, još da umrete ka nečoveci. Ljuba, tamo se mrtvaci zaklapaju, jeli Velimire? Velimir, naravno. Stanija, kuku greote od Boga, ko će mrtvaca zaklopljenog da nosi? Velimir, tamo se mrtvaci na kolima nose. Stanija, uprepasti se, istinu li govoriš? Velimir, zacelo. Stanija, pa tamo su ljudi pogani. Velimir, zašto? Stanija, ko će vući mrtvaca ko srvinu zaklopljenog i na kolima? Velimir, to je lep običaj. Stanija, šta lep običaj? Kuku da bežimo davde dok i mene ne sahraniše ka ne ljude. Velimir, vidiš majko, tamo je groblje daleko, pa ne bi ljudi ni mogli nositi. A što se mrtvaci zaklapaju, dobro je zato što mnogi zadišu, pa zašto bi se drugi od njega trovali? Stanija, a kako će da ga preliju sa zejtinom i sa zemljom? Velimir, to može kod kuće biti. Stanija, a gde se celiva? Velimir, opet kod kuće. Stanija, a što se u crkvi poje poslednje celovanje? Velimir, tamo se mrtvaci ne nose u crkvu. Stanija, tako i Turci čine, i vi niste bolji. Kuku, stano, ako umrem u pogano mesto. Ljuba, ne boj se majka, ovde nije tako. Stanija, i ovde, ako nije bilo, biće. Crni Srbi, kad sve poprimiše, primiće i to. Koji kršten čovjek nosi bradu? Velimir, šta je tebi brada na putu? Stanija, šta da nije na putu? Ima da li tvoj otac bradu? Ima da li tvoj ded bradu? Koji nosi bradu? Nekršten čovjek, čivuti i Turci. I kuku majici sa doček da moje dete vidim. Velimir opet tre čelo dišupi. Ja, uzme novine. Ljuba, ta de pripoveda još tog od majki. Velimir, dosta sam pripovedao. Ljuba, ali opet, kakvi su teatri, kakvi balovi? Stanija, neću da mi pripoveda za poganije. Ljuba smeši se. Tamo ljudi jedu žabe, jeli Velimire? Stanija, što? Žabe? Pljuje. Neću moći ništa ručati. Velimir, zašto se ne bi jele žabe? Stanija lupa se u prsi. Ej, kuku, proklet bio koji posla decu u crni Pariz te da opogane svet. Ljuba, a kakvo je konjsko meso, Velimire? Velimir, ima jednu kiselinu, ali inače prijatno. Stanija zgrozi se. Dobro te me nisi poljubio ruku, a neću te poljubiti, sinko, da si mi po 100 puta unuče. Velimir, svinja je poganija od konja. Stanija, svinja nije pogana zašto se jede, a konj, ko će konja jesti kad je pogan? Velimir, ostavi majko, ove stvari nisu za tebe. Opet počnem čitati. Stanija, ja stara, pa da ne znam što je pogano što nije. Kuku mene, što ja vidoh, što li ću videti? Deo 11. Neša pređašnji. Stanija, ej Nešo, proklet ne bio majci, što učini od mene? Neša, što je majka? Stanija, što ti mene dovede u Beograd, što me ubi? Neša, ma što je? Stanija, dojdo u rod da vidim decu, šta najdo. Devojku sa skošnicu na glavi, kako hvata momče za ruku i unče s bradom i pogano. Neša, e što ćeš, takav je sad svet. Stanija, a ma što ne biješ, što se ne karaš. Neša, gde ću ja da karam ceo svet? Stanija, idem sama gospodaru da mu kažem što se čini i neka gleda što će. Neša, čuješ Velimire, hoće majka da vam pravi uredbe. Stanija, kak je to sijaset? Napustiše ljudi zakon, napustiše obraz, ostaviše haljine, otpadoše se od Boga, postaše Turci i nekršteni. Gledaš momče, pusti obradu, neće da poštuje starijega, što ti govori? To ti govori da se podsmeva. Gledaš devojče, skače ka besno, neće da bojadiše kosu, ne može ni jedan momak da prođe mirno od nju.
ne igra srpsku igru, nego se grli sa s momci, hvata se za ruku, besedi više ona nego on, ide sa s njima sama, prevrće očima, skita se noću s majkom joj i svaki bezobrazluk. Obrnuše svet naopako. Po Bogu da si mi sin i niko da prokara, da popreti. Neša, pravo kaže majka, ova mladež uze mah. Što je videlo u Parizu, što u Beču, ha, u Beograd. Ama svaki ti hoće da je pametniji. Piši, piši, niti znaš zašto, ni kroz što. Velimir, da kako može drugčije biti? Neša, hajde, hajde, trošite bar švabama hartiju. Najpre kad ima do koga da tužim, idem kapetanu, ili ako mi se ne dopada, gospodaru, pa kraj. Kako ti presudi, tako ti je. A sad, brate, tužba, parnica, apelacija, rekuracija, terancija, advokati, pišeš, pišeš, a nema para. Deo 12. Ljuba pređašnji. Ljuba, jelo je usuto. Neša, hajde majka da ručamo. Stanija, hvala sinko, blagodarim. Neša, hajde kako ne bi ručala. Stanija, ne mogu ti ništa. Neša, e, nije nego još togod, hodi sedi s nama. Stanija, donesi mi ovde nešto da jedem. Neša, kako bi to bilo po Bogu majka, nisam te video toliko godina pa da ne ručamo zajedno. Stanija, ne mogu ti do ne brade. Neša, ama što ti gledaš bradu? Stanija, kako pogledam, tak i se gadim. Neša, vidiš, Velimire, pravo majka i govori, zašto je ne skidaš? Velimir, ja ne znam, stava me moja brada na putu, kuće komotnije nego ovako. Neša, ama kad ljudi ne trpe. Velimir, to je jedno krajnje predrasuđenije. Mnogo koje šta ljudi nisu trpili i neće trpiti, pa će se opet zato uvesti. Stanija, Neši, čuješ? Ko će ti dovede još koješta u kuću da pevaš? Hu, hu! Neša, beda od dece. Stanija, ama što ja zgreši, Bogu te to dočeka. Neša, e što hoćeš, hajde da se ne hladi jelo. Stanija, ne, tamo u buđak da jedem, da se ne gadim od svoju decu. Neša, bez danas maniga, sutra, vere mi, neće imati, uhvati za ruku. Stanija, ej kuku, odlaze.